Poznate ličnosti ne zarađuju samo od svojih nastupa, pesama i drugih stvari. Oni zarađuju i preko Instagrama. I dok u svetu sestre Kardashian recimo zarade i milion dolara po jednoj objavi, a druge poznate ličnosti takođe, kada su srpske javne ličnosti u pitanju, brojke su naravno manje u skladu sa tržištom, ali takođe nisu zanemarljive. Tako da može se reći da je minimalna zarada, kako prenose domaći mediji, za jednu objavu na Instagramu kada su u pitanju naše zvezde 1000 eura. Priča se da je Nataša Bekvalac najviše novca uzela jednom prilikom za jednu reklamnu kampanju. Navodno, za objave na mesečnom nivou Nataša je tražila oko 30.000 eura. Ovo je isplativo agencijama i brendovima koji se odlučuju da plaćaju ove cifre domaćim javnim ličnostima zato što te javne ličnosti imaju mnogo pratilaca, prenosi Nova S. Oni takođe kažu da i Ceca Rožnatović uzima navodno 6.000 evra po jednoj objavi. Međutim, ova folk zvezda se retko odlučuje da reklamira neki proizvod zato što drži do svog imidža. Takođe, njena ćerka Anastasija Rožnatović ima preko milion pratilaca na Instagramu i godinama zarađuje od ove društvene mreže. Prema saznanjima portala Nova S, cena joj je nešto niža nego Cecina, ali ni Anastasija ne reklamira toliko često, ali opet zarađuje dosta od toga. Pored njih, naravno, tu su i ostale domaće javne ličnosti. Seka Aleksić navodno uzima oko 5.000 evra po objavi. Međutim, ona ima ubedljivo najviše reklama od svih naših pevačica. Ona reklamira i kozmetiku i hranu i proizvode i dekoracije, svašta nešto. I na Instagramu ima 2 miliona pratilaca. S obzirom na broj i cenu reklama na njenom profilu, možemo da kažemo da je Seka možda i najviše profitirala od Instagrama, od svih domaćih poznatih ličnosti. Goca Tržan takođe zarađuje od Instagrama i od toga može lepo da živi, kako je i sama rekla. Goca najčešće reklamira šminku, proizvode za negu lica i slično, ima i svoj YouTube na kome takođe zarađuje, a radi i na K1 televiziji. Sara Jo aktuelna je u poslije vreme i uzima takođe dosta novca na Instagramu, to za te plaćene objave, te od toga navodno mesečno zaradi i više desetina hiljada evra. Pojedine voditeljke na Instagramu takođe zarađuju na ovaj način, recimo Dragana Kosjerina koja u posljednje vreme reklamira kozmetiku, sigurno uzima više od 1000 eura, a voditeljka Maja Nikolić takođe reklamira proizvode putem društvenih mreža, ali to čini pažljivo, bira proverene brendove kako prenose mediji, a Luna Đogan je takođe poznata kao neko ko već godinama zarađuje na ovaj način, u javni život je i kročila kao blogerka. Pevačica Ana Štajdohar navodno dve objave na Instagramu i dva storija naplaćuje oko 1000 evra. Pevačica Marina Tadić je za sličnu kampanju navodno tražila 1000 evra po objavi. Tamara Dragičević i Biljana Tipsarević navodno traže među 1000 i 1300 evra po objavi. Pa eto, kad malo razmislimo koliko im treba da slikaju te fotografije, te jedne objave koje tako puno naplaćuju, pa sigurno jedno desetak, 15 minuta, kad su ozbiljnije kampanje u pitanju, naravno tu su i profesionalni fotografi i tako dalje, ali eto, vidite kako može recimo da se živi od toga ako samo znaš način gdje si poznata ličnost. Šta vi mislite o ovome? Da li ste probali nekad da zarađujete preko Instagrama? Šta mislite o ovim ciframa koje uzimaju naše poznate ličnosti? Pišite mi u komentarima, da li ste nešto kupili od neke poznate ličnosti kada ste videli na njenom Instagramu. Lajkujte ovaj video ako vam se dopao i subscribe-ite se na Trending.